Franca. Dobre, dobre, mare. No, super, odlično, hoću, doću, specijalnu ribicu naručujemo. Okej, dobro, ajde sad da mi ti ispričaš sve od početka do kraja, da se ja tačno uklopim u celu priču. Šta se dešava, naručuje online, to kasni, zato što je Fidži, zato što je ribica, ajde, počinu.